Cilj okruglog stola je stvaranje ekološke odgovornosti i etike u Srbiji. Stručnjaci su razgovarali o tome kako da više uključe građane u rešavanje ekoloških problema u zemlji. Ekološki izazov bio bi rešiti problem. Mi moramo imati ozbiljna rešenja, moramo imati ozbiljne, to što kažu savremeni svetski teoretičari, ekodizajn, tehnološki ekodizajn. Moramo imati sisteme nultog otpada, nulte potrošnje energije, odnosno trošenje energije onoliko koliko se i uzima iz prirode i tako dalje. To je sada logika koja će nas u ekološkom izazovu pomeriti od onoga da li je cilj da mi nešto zaštitimo ili da nešto očuvamo pa i unapredimo i da buduće generacije imaju šanse za egzistencijalni minimum, a to je da imaju elementarni nivo ljudskosti da žive u prirodnoj sredini. Jedan od glavnih problema je upravljanje otpadom i kako ga rešiti. Ministarstvo životne sredine i prostornog planiranja je donelo niz zakona koji se odnose na upravljanje otpadom, koji bi uskoro trebalo da se primenjuju i u praksi, jer nedostaju podzakonski akti. I mi to moramo u roku da završimo ukoliko želimo da ispunimo kriterijima Evropske zajednice i budemo ravnopravan član, a 30% celokupne zakonske regulative pripada životnoj sredini. Treba će malo vremena, istina, da se ti zakoni u potpunosti primene. Jedan deo tog zadatka jeste na državi, ali, Boga mi, jedan dosta veliki deo zadatka leži na svakome od nas pojedinačno. Na svesti pojedinaca i društva u celini. U buduće bi trebalo da građani više vode računa o zaštiti životne sredine i uključe se u rešavanje ekoloških problema. Pravi izazov je rešiti problem sa jezerom Palić, koji je rezultat nebrige nadležnih, ali i građana o jezeru.